Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Ya que se viene el africano con el baile que es una bomba. Dragi prijatelji, dobrodošli u Dr. Nikovu mozgalicu. Ideja ovog projekta je upravo tome da se posvetimo malo više sebi, da iskoristimo dan da malko razmišljamo o sebi, da ukrstimo svoje misli, ideje, stavove, iskustva sa mislima nekih drugih ljudi, a ja samo da poslužim kao povod da se okrenete sebi, da prevazilazeći prethodnog sebe budete uvek najbolje što možete biti. U krajnjoj liniji to je funkcija mene kao učitelja. Dr. Nikova mozgalica je povod da mozgate, razmišljate, koristite kao mentalnu hranu neke ideje, neke mudrosti i naravno da iz svega toga svi zajedno izađemo mudriji, kompatibilniji sa životom i naravno ono što svi želimo, budemo sretniji. Hvala vam što ste izdvojili vreme za sebe i evo da počnemo sa današnjom temom. I dragom kamenu je potrebna vešta ruka majstora. Nebrojeno puta sam pravio aluzije na to da smo rođeni šampioni. Smo nastali od najboljeg što su otac i mater imali u našem začeću. Elem, mi smo kao neobrušeni dragi kamen. Da bi od toga napravili najbolje što možemo, potrebno je da shvatimo da mi nismo ti koji najbolje sve znaju. Činjenica je da mudar čovjek ne uči samo iz svojih grešaka. Mudar čovjek uči iz tuđih iskustava, naravno i iz tuđih grešaka. U životu jeste gro stvari proizvoda empirije. Međutim, nije neminovno proizvod samo našeg iskustva i naše empirije. Zato je veoma bitno da shvatite da od toga da ste vi spremni, zavisi da će se pojaviti učitelj. Da li vi sebe vidite kao dragi kamen, od toga zavisi da li će se pojaviti majstor. Jer ako sebe doživljavate kao vrednost, kao dragi kamen, onda ćete i nesvesno prepoznavati principe, prepoznavati majstorstva koje ćete modelirati kao takve primeniti u svom životu da bi od tog dragog kamena napravili brilijant, da bi od toga napravili najbolje što se napraviti može. I dragom kamenu je potrebna vešta ruka majstora. Danas mozgajte o tome. Voli vas vaš doktor Nik. Društvo, ovdje dobrodošli u naš današnji vanredni trening o najčešćim preprekama u radu u multilevel marketingu. Danas je subota, 15. april, praznici su, ne radi se, zato nas ima sigurno i manje ovdje, a može se neko kasnije još uključiti. Danas se pokazalo kao istinito ono moje pravilo koje stalno ponavljam ljudima, da je podrazumevanje majka svih nesporazuma. Ja sam jučer podrazumevao da pošto su bili tu i Milka i Goran na webu, da su oni čuli da danas bi bilo dobro da se oni uključe sa nekom temom i da je to dogovoreno, a ja sam jučer radio nešto ceo dan oko programa. Mađarima sam sređivao nešto, neka prebacivanja, doradu kompenzacijnog plana i tako dalje. I nisam ih uopšte kontaktirao i danas kad sam krenuo, oni ko zna gde su i šta su, očigledno nisu čuli. U svakom slučaju, evo, danas ćemo da malo onda promenimo ovaj raspored, odnosno uskočit će Ilija Kasmanović, pošto možda bi čak i Gocu zamolio da se ubaci, ali ni nju ne vidimo ovdje na listi. Za njih dve, onako znam, nepripremljene mogu da brzo naprave neki dobar trening. Tako da evo, znači Ilija će nešto kratko o korišćenju knjige Glava, pošto je najintenzivnije počeo onda koristiti to, da vam da neke savjete, preporuke, iskoristite, zato što recimo, ako je cijela godina grupa uspjela da drastično poveća svoju efikasnost čuvši Ljiljane iskustva na početku, a na početku su oni krenuli potpuno drugačije, pri tome opet njihove iskustva sigurno su da će pomoći i recimo Ljiljinoj ekipi i ostalima koji su tu, koji aktivno rade.
Ja se nadam zaista da ćete da se potrudite, da čujete, da nađete kako da primenite ta iskustva, jer zapravo rad sa kontakt knjigom je za nas nešto sada novo. Čak i za mene je novo, zato što meni se ta tehnika sviđa već 10 godina, ali nisam imao, od tada kad mi se svidela ta tehnika, nisam imao adekvatnu knjigu sa kojom mogu to da radim. Tako da evo sad imamo prvi put i pravo da kažem, zavidim vam malo, sad ja da sam sad slobodan da radim samo građanje mreže, ja bih sad krenuo, ja nemam pojma, uzeo bih 50 knjiga i opleo po terenu za tih 50 knjiga. I mislim da bih napravio čudo za 3-4 meseca, znači osjećam da bih napravio čudo sa time, ali ne mogu, zaista moram da završam ove druge stvari, tako da prepuštam to zadovoljstvo nekome od vas da pokaže šta može da se uradi, a ja ću gledati evo isto danas da vam pomognem da se uverite u to da to vi možete da uradite. Neću mnogo da dužim, ja se nadam da je Dilja spremna, ona će mi reći da jeste ako jeste, i ako jeste spremni, ja bih joj prepustio mikrofon, a ja ću još da ubacim par, jeste, super, ja ću još da ubacim u moju prezentaciju, još par nekih slika, hoću neke filmove inspirativne da vam prokomentarišem, jer u onim danima kada ne budete mogli intenzivno da radite, ćete možda da nađete vremena da se inspirišete i da naučite to da radite i sa svojim saradnicima. Ok, evo, toliko onda za uvod, sada pozdravljam vas i Ljiljo, izvoli. Dobar dan svima, jeste čujemo, ajmo da produvamo tehniku pa da se ubacimo, da nešto i mi kažemo, možda nekome i pomogne od naših saradnika. Čujemo se, hvala. Evo ovako, znači, trening sam stvarno očekivala i već sam ga najavljivala i u momentu kad sam već sa dosta ljudi preko Vibera, preko Skype-a, preko SMS-a, već ne znam koje tehnike sve ne koristimo, da se ljudi naravno uključe, bez obzira što su evo i na Facebooku dobili obaveštenje i tako dalje. Ja sam prekinula to pozivanje na Robertovu, da kažem da se i ja priključim. Znači, ono što jeste u zadnjih mjesec dana, što je kod mene vidljivo, to je jedna promjena u strategiji rada i naravno, kao što je Robert rekao, zaista ne može to baš odmah da se uoče neke pravilnosti, ali ono što mogu odmah da vam kažem, to je da se u vaš SNS sistem, u vašu strukturu, u vaše, da kažem, vašu organizaciju, uz pomoć ove knjige pod broj 1 počinju pojavljivati obrazovani ljudi. Jer ja obično kad uzmem onu anketu koju sam napravila i na njoj tamo ima 2-3 imena da se upišu, ja obično kažem, vidi, ne bi bilo loše da tu upišeš ljude koji vole da čitaju knjige i naravno malo se tu i našalimo na temu, ne ono što su pročitali pre 20-30 godina, već ljude koji se informišu, koji žele da budu u toku i tako. Tako da mi je ta anketa pre svega pomogla za nove ljude. Znači, nove ljude koji još uvek ne znaju da drže biznis plan, znači koji još uvek nemaju samopouzdanja i sigurnosti, njima nije teško da počnu da uzimaju valjane preporuke i to će sad biti praktično jedna, da kažem, verovatno inovacija za koju ja sad ne mogu lično da vam kažem neko veliko iskustvo od novih saradnika, ali recimo imam najnoviju saradnicu, Ljubicu, koja je nekih 12 knjiga za 2-3 dana pustila na čitanje, znači dala na čitanje i ima, znači po jedno, dvoje, troje ljudi joj upišu preporuku za čitanje knjige. Znači nije to samo preporuka za čitanje knjige, to je praktično nešto više od same preporuke, jer anketa je praktično kvaka, ajde da kažem, za nastavak razgovora i naravno oni ljudi koji odluče da im SCNet ne treba u životu, znači oni ipak ostave par dobrih preporuka da mogu ljudi da se dalje informišu. Dakle, poenta u stvari svega jeste da knjiga posluži ne samo kao kontakt knjiga i kao info knjiga, već zaista i kao produžetak ili nastavak informisanja, nešto mu dođe kao mi mu dođemo kao neke bandere i sad što više onih žica ima, to će više informacija da protekne.
Šta je još interesantno, da kažem opet, pošto radim isključivo na terenu, znači jutros me jedan mladi saradnik pitao za vreme, znači ja negde 90% vremena provodim na terenu, znači radeći sa ljudima i 10% vremena provedem u, ili možda 20, 80, sad ne mogu tačno da utvrdim, u organizaciji vremena, mailova i tako dalje i tako dalje. Knjiga Glava mi je pomogla mnogo. Rekla sam na prošlom treningu da u stvari kao da sam 5 godina trčala maraton sa 10-20 kg na nogama, znači one kugle od po 10-20 kg i onda kad sam ovu knjigu dobila, naravno, možda je osnovni preduslov da stvarno iskreno volite da čitate. Neće brzo krenuti ljudima koji do juče nisu voleli da čitaju knjige i koji jednostavno nisu imali tu privilegiju da iz knjiga uče, prosto nisu znali da je to ta mogućnost. Ali oni ljudi koji vole da čitaju, a mi ovde u SCNET-u zaista smo odgajili, barem u ovoj srpskoj strukturi, pretpostavljam i bosanskoj i hrvatskoj strukturi, odgajamo ljude koje stvarno učimo da uče iz knjiga, pozitivne literature i tako dalje. Pa prosto ne mogu da verujem da bar ljudi koji su u SCNET-u već godinu, dve, tri, četiri, pet, prosto nisu se zaljubili u ovu knjigu Glava, odnosno knjiga Pismo Glava pre svega je namenjena, mislim, za saradnički deo, dok priručnik Glava ili kontakt knjiga Glava zaista je za popularizaciju, znači za široke narodne mase. Pa evo da kažem neku proceduru, pošto ja volim zaista da radim da razgovaram uopšte u tim nekim algoritmima, u smislu da nekako volim, kad ja volim da ljudima objasnim kako se to radi po nekom algoritmu, po nekoj šemi, onda mi se čini, evo ovako, onda mi se čini da to ljudi možda lakše razumeju. Znači, knjiga Glava može da se upotrebi na nekoliko načina. Evo na koji način. Znači, ako pozivate, znači idemo sad recimo da imate poziv svojih poznanika, prijatelja, rođaka, znači kontakt knjigu Glava možete da im date, naravno možete im pokloniti knjigu, tu se pojavljuje jedan problem, znači kod poklanjanja knjige uočila sam problem da kad poklonim knjigu onda moram lično da idem po anketu, a obzirom da su to moji dobri prijatelji i poznanici nije mi ni teško da odem na kućnu adresu. Dakle, prva stvar koja mi se desila kod poklanjanja knjiga, to je da nisam uspela za 24 sata, odnosno 48 sati da dobijem anketu, jer se to u stvari kao da se nije ni podrazumevalo. Dakle, ono što mi je bitno da vam kažem, to je da kada poklonite knjigu, nemojte zaboraviti da uzmete preporuke, da ćete to uzeti odmah ili ćete to uzeti ili ćete tu anketu uzeti kasnije. Znači, poklanjanje knjige ne znači da ste vi zatvorili vrata SCNET-u. Poklonivši knjigu, recimo moje prijateljici, odnosno to je prijateljica koja je nastala iz SCNET poslovanja, ne jedna, na desetine i desetine sjajnih ljudi sam za ovih 5 godina otkrila koji nisu u SCNET-u, ali su sjajni ljudi. I nekima od njih naravno poklanjam rado knjigu, onda dogovaramo sastanak, znači za to da im ja pomognem, da im objasnim kako i oni mogu, znači oni su knjigu dobili, ali se nađemo još jednom i to kažem, to je malo, mislim, teže kad poklonite knjigu da uzmete taj sledeći sastanak, ali meni to stvarno nije problem, pa ne znam, ako neko ima problem, neka se preko Roberta javi, prosto da malo detaljnije ispričam sve to. Jednostavno se sastanemo na kafi i ja im ispričam o tome kako i oni mogu da počnu da zarađuju novac tako što prvo nauče da promovišu knjigu, a dok oni vežbaju da promovišu knjigu i to rade u prvih 2-3 meseca, dotle ja one ljude kojima oni budu davali knjige i oni i ti ljudi rekli da su zainteresovani, tim ljudima ja onda držim marketing plan umjesto njih. Dakle, kontakt knjiga je jedna sjajna veza. Prvo je jedan intelektualni alat. To mi se sviđa, valjda ga zato i mi svi koji smo u SCNET-u drugačije doživljavamo nego običnu knjigu. Znači, ljudi koji uzmu knjigu na čitanje, evo sad sam rekla za prijatelje koji su najteži deo, znači kad poklanjate i tako dalje,
Onda idemo, to je, da kažem, s jedne strane. S druge strane imate ekstremne slučajeve, ekstremne, znači ovo je ekstremno, kad poklonite pa onda vam je malo teže da izvučete taj drugi sastanak, a sledeća stvar je, to su ljudi koje srećete na ulici, znači slučajno namerni kontakti, gde u stvari na tom prvom slučajno namernom kontaktu sigurno ne možete odmah da mu date knjigu jer je to, mislim, bez veze, nego je taj slučajno namerni kontakt u stvari veza samo, znači da ga zainteresujete da uzmete broj telefona i da posle toga organizujete jedan kontakt sastanak. I sad kontakt sastanak se razlikuje po tome što na kontakt sastanku u stvari radimo samo uzimanje potreba i zadobijanje, odnosno uspostavljanje mosta poverenja. I onda kad se završi taj kontakt razgovor koji traje 15-20 minuta, pola sata, baš ako nemate šta drugo da radite, onda mu se daje knjiga i to knjiga kao info paket praktično. Jel, jeste to kontakt knjiga, ali je u ovom slučaju, pošto ste završili prvi deo razgovora, to i kontakt paket, kao info paket. Ono što sam takođe videla na terenu, to je da ljude koje ne poznajete, a dali ste im knjigu, može da vam se desi da knjigu ne dobijete nazad, pa vam predlažem da kada budete razmenjivali kontakte sa nepoznatim osobama, znači i na tom prvom kontakt sastanku uzmite mu i adresu, znači i telefon. Meni se desilo samo jednom za ovih 40-ak, možda 50 prodatih, ne prodatih, ali ono i prodate i poklonjene i tako dalje knjige, da jedna osoba mi samo nije vratila. I to srećom pa je registrovan u SCNetu, pa ću da joj idem na kućnu adresu, jer ne može meni niko da uzme moj alat i da mi ga ne vrati, a pritom da se ni ne javi na telefon. Tako da, evo, to je takođe nešto sa terena otkriveno unazad 2-3 nedelje, da ako osobu, mada ja ovu osobu sam poznavala vrlo dobro, to desi se uvek, jel tako, neke nepredviđene okolnosti, ja vam predlažem, znači, da osim telefona uzmete i adresu upravo iz ovog razloga da možete da mu uzmete knjigu, znači da idete na kućnu adresu, jer naš posao je promoterski, znači nije sramota otići i zakucati na vrata i reći dobar dan, dobar dan, evo ja po knjizi, po dogovoru i tako dalje i tako dalje. To je, znači, jedan ekstrem su poklonjene knjige, drugi ekstrem, da kažem, su knjige koje dajete ljudima koje ste bukvalno juče prekjuče upoznali i naravno na tom prvom kontakt sastanku ne možete ni uspostaviti neku ogromno poverenje, znači naravno na tom kontakt sastanku nećete opet svakom dati knjigu, mislim, ako čovek ima potrebu, ako čovek veruje da vredi više, ako čovek je u potrazi za prilikom, pa nije nikakav problem da mu se da knjiga. I naravno, zaista je dobro da im se kaže da knjiga treba da se pročita u prvih 20-ak, odnosno 26 strana, praktično da se zaključi sa ciljevima. A ono drugo, ni ne moraju da čitaju ako im se ovaj prvi deo ne dopadne, odnosno ako ne vide tu ništa interesantno za sebe. A ako vide, onda naravno da će nam biti zadovoljstvo da pročitaju i ostatak knjige. Ja obično kažem, knjiga se može pročitati do gradskim autobusom, do Veternika i nazad. Dakle, apsolutno, naravno ne baš ono da se izuči, ali da se pročita može, pošto sam to uradila, jer uvek kad sednem u gradski autobus, a ovaj posao radim bukvalno, što kažu, u krugu dvojke, znači radim tako što putujem gradskim autobusima na destinacije koje su od 1 km do, ne znam, 10 km, i mogu slobodno, znači, da kažem da se knjiga može pročitati ili recimo dva puta po 2 sata, znači ako hoćete polagano da je pročitate, znači 2 večeri, tako da 2 puta po sat i po vremena, ne treba čak ni 2 sata. To su, znači, neka dva ekstremna slučajeva sa kojima i ja radim, znači meni nije problem ni pokloniti, a ni uspostaviti kontakt sa nepoznatima. I sad praktično idemo u tu neku drugu fazu, a to je, znači, poznanici, odnosno, da, poznanici i preporuke. Znači sad su to neke još dve vrste ljudi sa kojima, da kažem, razgovaramo. I evo u slučaju, znači, poznanika, ja ih pozovem naravno kao i svakog čoveka što pozivate sasvim prirodno, znači da dođu na jednu, da kažem, na kafu, odnosno da čuju informaciju, to je kad su poznanici u pitanju, znači da čuju jednu informaciju, jednu novinu, jer svi oni uglavnom znaju da mi radimo SCNet,
Znači, ljudi koji ozbiljno rade SNS trebaju to da kažu, a ljudi koji neozbiljno rade SNS neka kažu, obično kad me pitaju a šta da kažem kad nisam uspešan, pa ja kažem vidi učiš u stvari program SNS, znači još uvek si na obuci, pa pošto nemaš dovoljno vremena, ta obuka malo duže traje i eto, to je to, znači da se mnogo ne uplićemo, ali zato imate ljude koji znaju, pa se pozovite na vaše mentore i onda nema nikakvog problema. Znači, kada pozivam poznanike, zakažem sastanak, meni nikada zakazivanje sastanka nije bio problem, tako da ne bi mogla da vam pričam o greškama kod pozivanja, ali ono što mi je, recimo, Robert skrenuo pažnju, to ću sad u drugom delu da kažem, to da bude čvrsto zaključenje poziva, znači to nekad profulam, ali profulam iz razloga što stvarno ljudi dođu, znači ono u većem delu, nego to što ću vam reći, možda će i Robert to spomenuti kasnije, to je u stvari kad zakazujete sastanak grupno, odnosno kad treba više ljudi da se pojavi ili recimo kada imate javno predstavljanje posla, pa onda je to jedan termin u nedelji dana gde ipak, kako da kažem, ne može jedan čovek da bude baš tog termina slobodan i da ima slobodno vreme, pa tu treba, znači kad zakazujete neke takve vrste manifestacije, tu treba stvarno malo čvršće to zaključenje da bude i to ću vam reći, opet kažem malo kasnije, da nastavim ovde sa tom nekom procedurom kako ja radim, znači pozovem poznanika na razgovor, kažem mu da sam ga pozvala zato što želim da mu dam mogućnost da pročita knjigu koja je takva i takva, znači knjiga koja se bavi jednim savremenim oblikom privatnog biznisa, knjiga koja može mnogim ljudima da pomogne, naravno onim ljudima koji su u potrazi za prilikom. Ne može ova knjiga da pomogne ljudima koji dođu s posla u 2 sata i uključe farmu, znači njima stvarno knjiga ova ne može da pomogne, čak šta više oni se nekako gade na to, ne gade, ali imaju takvu jednu odbojnost, ja mislim čak ne žele ni da je pročitaju, zato što ako je pročitaju možda će saznati da nešto u životu još i mogu da urade, pa onako vrlo nerado to sve rade. Znači, kada vi procenite da je osoba sa kojom ste pozvali na razgovor, znači to je poznanik, je li tako, da mu se dopalo to i da mu je drago što će dobiti knjigu na čitanje. Znači, ja ne objašnjavam sadržaj knjige, jer ako bi objašnjavalo sadržaj knjige, onda on ne bi nju ni pročitao, nego jednostavno dam neke uvodne napomene, pričam o tome da se u školama ne uči o privatnom preduzetništvu, pričam o tome da ljudi uglavnom završe škole pa onda traže posao da bi radili za drugoga, da skupljaju mrvice celog života i tako dalje. Znači, uglavnom na tom prvom kontakt sastanku pričamo o viziji i ni o čemu drugom. Znači, on meni kaže svoje potrebe, ja njemu, naravno ako se poznajemo, onda mu malo ispričam, ako se nismo duže videli gde sam, šta sam i zbog čega sam 5,5 godina u SNS-u. I tu se, znači, taj deo završava, dajem mu knjigu, vadim mu anketni list iz knjige i kažem da mi je jako značajno, zato sam ga izvala između ostalog, da svoje mišljenje o tome kakva je to knjiga, odnosno šta su neke mane ili šta su prednosti knjige, da mi ovde upiše par ljudi koji vole da čitaju knjige kako bi ih eventualno mogli u kasnijoj nekoj fazi pozvati. I da se dogovorimo, znači da se ta knjiga vrati u roku od 2, eventualno 3 dana, znači zavisi da li se preklapa vikend ili tako nešto, ali uglavnom ja tu pred njim na licu mesta otvaram rokovnik i kažem vidi jel može petak popodne, isto ovako kao posle posla, može i ja pišem petak, aj molim te upiši i ti petak u 4 ili petak u 6, nebitno je, i kada on upiše, onda na pačetu papira ili već kako god, jer ne nose ljudi rokovnike na sastancima, 99% njih, ja sam negde od čujemo? Dobro. Dobro, hvala. Da, zadnje što ste čuli je znači da ljudi ne nose rokovnike i evo sad pričam znači o tome kako promoviši knjigu, trening, promoviši knjigu, kako se na drugom sastanku, znači na tom drugom praktičnom sastanku se u stvari dešava
dešava ono što se ranije zvalo prvi razgovor. Znači, ja sada u stvari imam biznis razgovor tek nakon tog drugog, odnosno prvi razgovor mi je kontakt razgovor, pa onda ide biznis razgovor i onda je, kažem, taj biznis razgovor mnogo, mnogo, mnogo lakši. Na tom biznis razgovoru već mogu da radim i deo zaključenja, znači ako ima tu elemenata za zaključenje, i to je ono što mogu da vam kažem iz svog ličnog iskustva, znači da morate naći način da se knjiga, znači da ta knjiga bude i obavezujuća, i to su praktično neki savjeti koje ćete tek na terenu kroz rad, znači uočit ćete vi ta pravila tek kad možda jedno 50-ak ili 100 knjiga, verujem da je ova brojka čarobna brojka od 100, magična brojka, da kad 100 knjiga ispromovišemo da ćemo tačno imati i i feedbackove, znači tačno ćemo znati šta se u kom segmentu dešava, pa da možemo zajedno da to da kažemo ovdje na ovakvim treninzima i pomognemo ljudima. I to bi bilo što se tiče rada nekoga, naravno poslije toga ide zaključenje, na tom drugom sastanku čovjek se odlučuje da li će knjigu da vrati ili da plati. Znači i kod mene se dešava prosto ni iznevezuše, znači ja nemam stvarno, ja i kažem da namena ove knjige nije prodajna, već da se promoviše sadržaj te knjige i da se populariše, znači, biznis i tako dalje. I dešava mi se zaista da, šta je znam, na primjer od 30 knjiga, 10 je prodato, onako, mislim, ne kažem iz bez veze, nego zaista ljudi kažu ja želim da zadržim ovu knjigu, 500 dinara je ja cenim, ja ne želim stvarno da degradiram ni profesora Čanka, ni Roberta, ni ovu njihovu silnu želju da mi uspemo, tako da se ja tu ne femkam mnogo, znači to je cena, mi smo se nešto na jednom od treninga dogovarali, da li da bude 400 ili 500, ako je meni prošlo i to bez problema, onda će proći sigurno i vama, jer ono što sigurno treba da znate, Ljiljana Krsmanović nije rođeni trgovac, Ljiljana Krsmanović ne voli da trguje, Ljiljana Krsmanović kad je bila u Amwayu nije mogla da napravi 100 bodova ličnih, zato što nije imala 3-4 sigurna kupca oko sebe, jer nije znala da proda pastu, ali je zato za 5 mjeseci stigla do 18%, napravila neku mrežu veliku i tako, a nije imala ništa, ni instruktora, nije znala ništa, samo je znala, što kaže Robert, da sistem tako funkcioniše. Znači, voljela sam da prodajem želju da ljudi zarađuju, a nisam umjela da prodam proizvod, tako i s ovom knjigom, ali nešto me krenulo, mislim, šalim se, ono stvarno je super kad ti ljudi kažu žele da zadrže knjigu za sebe. Ja se malo onako još i trgnem kao, vidim, znači kupit će je. To je što se tiče, da kažem, nekog mog rada unazad 3 nedelje, odnosno nedelju dana pre seminara i 2 nedelje posle seminara ovog internacionalnog. Sad hoću da vam još kažem, ako imam vremena, Roberte, samo šta bih preporučila novim saradnicima koji su se juče uključili u SCNet, zato što radim sad nekoliko treninga, znači samo za nove, može. E, dobro, hvala. Znači, mogu da vam kažem da sam također radeći na terenu, lično naravno ja, uočila šta bi to bilo u stvari interesantno, ne šta bi bilo nužno, neophodno da bi novi saradnik savladao, da kažem, prve korake. Između ostalog, zašto mi se sviđa ovakav način rada? Zato što sada ne moram da učim početnika da bude direktor hotela, već mu kažem, vidi, za početak ćeš da ideš tamo u sudoperu i da pereš sudove, a to znači da naučiš da promovišeš knjigu, a onda će mu korak po korak stići i da budeš menadžer hotela. Tako da zaista sam to i osjetila, zaista to i osjete ljudi koji sada ulaze u posao, i to ste i čuli, znači 5, 6, 7 uključenja za 2-3 nedelje, to mi se nikad u životu nije desilo u SCNetu. Manji, veći modeli, nebitno je, bitno je da ljudi kažu da. I šta je još interesantno, znači sad pričamo o tome, malo iskustvo novih ljudi koji su u poslu nedelju 2 dana, znači to vam sad prenosim. Ovako šta sam uočila, prvo moram da ih naučim da pozivaju, znači bez toga ne vredi ništa, dakle taj deo moram moram da ih naučim da pozivaju, znači ja sam mislila da će to ići malo lakše s knjigom, međutim ipak ljudi ne znaju da pozivaju, tako da prvo što moram da ih naučim to je da pozivaju. Drugo, moram da ih naučim 5 pametnih ili smislenih rečenica ili lepih rečenica koje će im pomoći da radoznalost i zainteresovanost pojačaju kod budućih sagovornika.
Treba da ih naučim kontakt razgovoru, a to je znači uzimanje potreba i uspostavljanje mosta poverenja. I treba da ih naučim da pošto poto uzmu preporuke. Da li će to biti anketni list za sada, pošto oni kao početnici nemaju još onaj upitnik o registraciji, pa nemaju ove velike spiskove. I to su četiri treninga koja, ja im kažem da ta četiri treninga, četiri obuke će imati po sat vremena od mene, da je sasvim dovoljno, znači naravno posle toga ide rad na terenu, ja radim sa njima i slušam šta oni rade i ovaj, praktično bi to bilo nešto što moramo mi stari saradnici da naučimo nove i to je ono što sam, da kažem, uvidela kroz ovo unazad vreme, a to je kratko, zaista 2-3 nedelje, i šta se dešava sad sa novim saradnikom. Znači, novi saradnik, evo pričat ću najnoviji saradnik koji radi ovaj teren napolju, znači radi sa nepoznatim ljudima. Zaustavi čoveka iz nekog svog razloga, ne zbog SCNET-a, radi znači posao prodaje, zaustavi čoveka, popriča s njim minut vezano za taj svoj posao i onda mu kaže da bi mogao, jel tako, da ovaj, ako razmene kontakte, mogao bi da se s njim čuje u vezi, ovaj, u vezi jednog novog biznisa koji on radi i da mu da broj telefona. Znači, na taj način povećavamo taj spisak ljudi ovaj, koji je najteži. Znači, najmanji broj ljudi u SCNET-u radi napolje. Znači, uzima slučajno namerne kontakte. Ljudi u SCNET-u uglavnom znači rade sa preporukama, što i ja isto radim, znači 95% mog posla je sa preporukama, 5% su slučajno namerni kontakti, što bi trebalo povećati svakako. Znači, šta je ono što je zadovoljstvo novog saradnika, evo to ću preneti njihove impresije. Oni znači dođu kod mene, uzmu početni paket, znači početni paket im je 10 do 20 knjiga, znači minimum je 10, dobro je imati 20, ali ne moraju odmah baš da uzmu svih 20, neki uzmu odmah, neki uzmu pola-pola. Znači u početni paket im ulazi 10 do 20 knjiga, 4 obuke koje ću im dati, znači 10 do 20 knjiga, VIP službeni telefon, NIS kartica ako imaju auto, biznis kartica, znači da li premium ili gold, i državni seminar, znači 450 dinara ovaj u Novom Sadu. I ja njima kažem da je to njihov početni paket i da će, znači promovišući knjigu, u stvari dobijati svoje klijente. I šta se dešava? Odlaze kod kuće, uzimaju knjige, napravili su spisak, neki veći, neki manji, i počinju da pozivaju ljude tako što ih zovu, znači to su njihovi prijatelji i poznanici, da im ovaj, daju knjigu, odnosno da ih upoznaju sa jednom jako interesantnom knjigom i zakažu sastanak. Ono što sam čula znači sad u kratko vreme, to je da nemaju nikakav problem kod zakazivanja sastanka, nemaju nikakav problem da im ljudi uzmu knjigu. Manje se pojavljuje problem kod vraćanja knjige, znači upravo iz razloga što im treba uzeti adresu pa im otići na kućnu adresu posle dan dva, tako da će njima malo biti neprijatno što nisu bili korektni pa se nisu u dogovoreno vreme vratili, nisu vratili knjigu i isto im se dešava znači povremeno, ali kažem evo od recimo 10 knjiga, znači 6, 7, 8 je vraćeno, što znači da ipak ljudi, znači na malom uzorku ne možete to da sad kažete koliki je taj procenat, ali opet kažem, kad bude bilo stotinak knjiga pušteno od strane mene ili nekog mog saradnika, onda možemo pričati o nekoj statistici. I šta je tu lepo? Lepo je to što su oni totalno rasterećeni, novi saradnici, znaju da ne smeju da pričaju, ne smeju, ne trebaju, ne umeju i tako dalje o SCNET biznisu, pričaju samo o potrebama, pričaju samo o viziji i uspostavljaju most poverenja i onda kada dobiju nazad anketu, znači kada se desi taj po njih drugi razgovor, oni na tom drugom razgovoru ne pričaju za njih, pričam za nove saradnike, oni na tom drugom razgovoru ne pričaju ništa, oni uzimaju anketu, knjigu ili uzmu ili je prodaju, znači zavisi jel tako šta, kako se dogovore. I onda nastaje onaj najvažniji deo, znači kada pročitaju na anketi, a na anketi piše da li ste zainteresovani da čujete informaciju kako možete da i vi koristite ovu kontakt knjigu, naravno da biste zaradili novac,
Oni koji su zainteresovani, oni njima novi saradnik kaže: ja sam nov u ovom poslu, bavim se samo ovim delom poslovanja, a sve o biznisu će vam ispričati moj radni instruktor i ja ću njemu dati vaš broj telefona, on će vas kontaktirati i tu se završava posao novog saradnika. I evo, to je otprilike ono što trenutno, da sad ne dužim jer sam već ihahaj probila termin, ali ovo je ono što radim svakog dana i ono što me raduje, to je u stvari samo što je kratko vreme, pa ja jedva čekam da prođe 2-3-4 meseca da sve te neke anomalije koje se dešavaju sa knjigom ja prva, mislim, u svojoj grupi otkrijem, tako da bi mogla što pre da im kažem nemojte to raditi, vidi, ne funkcioniše. Evo, za sada, znači, uzimajte osim telefona i adrese i idite im na kućnu adresu. Ako vam nisu za 2 ili 3 dana vratili knjigu, nema opravdanja za 4. dan. I evo, ono što sam rekla vezano za to pozivanje na neke javne manifestacije, gde vam je potrebno, znači, da vam na toj javnoj manifestaciji dođe, recimo, imate plan da vam dođe 4-5 novih ljudi. Da li neko od vas ima plan da na seminar dovede 5 ljudi? Evo, to želim da kažete, da imam, pa ću vam reći. Ako ne kažete, neću da vam kažem, neću vam otkriti tajnu. Da, može, ne može, ne, nikog ne interesuje kako da na seminar dovede 5 novih ljudi. Dobro, onda ćemo to preskočiti. Evo ovako, znači, evo, Ana je voli matematiku, Milka voli matematiku, Silva, ne znam da li voli, ali nema veze. Šalim se, zaista, radeći 5,5 godina i prateći svoju statistiku, došla sam do zaključka da šta god mi radili, koliko god se mi trudili, ako imate sigurno potvrđena 3-4 čoveka na seminar, u 95% slučajeva neće doći niko. I ja to odmah na prvom sastanku pričam novim saradnicima da znaju šta ih čeka, da je naš posao vezan za velike brojeve i da će tek na osnovu tih velikih brojeva moći da izvedu ovo poslovanje. E sad, obožava Silvana matematiku. E ovako, znači, da biste imali sigurna 4-5 saradnika, jer ja uglavnom na seminarima idem sa 3-4 nova, znači uglavnom se trudim da to budu 3-4 nova saradnika, da li je to javna prezentacija ili državni seminar, ista je priča. Znači, ako vam 10 do 12 ljudi 100% potvrdi da će u nedelju 14. maja biti na seminaru u Novom Sadu, znači, dobro me pratite, 10, 12 do 14 ljudi vam 100% potvrdi, onda ćete 100% imati realizovan vaš seminar i imat ćete 100% 3 do 4, eventualno 5, to je plafon ljudi koje ćete povesti. Znači, radila ja na ovaj, onaj, čvršće ili ne, znači, uvek je ista priča. Da bi imala jednog sigurnog na seminaru 100%, ja moram da imam 5 100% koji su mi potvrdili da će doći na seminar. Eto, to je tajna ako hoćete da omasovite vaše javne prezentacije i naše državne seminare. Znači, svako od vas ko želi da ima novog na seminaru mora da ima u subotu potvrđeno 5, znači petak, subotu 5, da će 100% doći, a onda će vam doći jedan ili dvoje, jer u zadnji moment se desi svašta nešto, pa onda vas baš briga što se desilo svašta nešto, jer vi radite ovaj posao onako kako treba, znači na veliko, odnosno sa velikim brojkama. Evo, to je taj deo koji sam htjela da vam kažem, koji me prilično muči, zato što ljudima pričam 5,5 godina ovo što sam sada vama rekla, i 5,5 godina kažu: pa gledaju u mene, možda mi veruju, ali ne urade to što im kažem. Kad god ih pitam, kad ih pitam koliko imate sigurnih za javnu prezentaciju, kažu: pa dvoje mi je potvrdilo. Ja odmah kažem: vidi, nećeš imati nikoga na toj javnoj prezentaciji, i u 99,9% slučajeva se desi da nemaju nikoga. I onda opet isto i opet isto, i sve dok ne pređete cifru 5, sigurnih da vam dođe, nećete imati mogućnost da imate ono što želite, a to je novog na seminaru ili na javnoj prezentaciji. I evo samo ta jedna tehnika koju sam počela juče prekjuče da primenjujem. Doduše, nije mi uspela sad za prvi put, Roberte, ali ne veze, mislim, krenut ćemo dalje. U pitanju je bilo, znači, javno predstavljanje posla, i jedna mi se
registrovane saradnice, ali smo ovako dobre, javila i kaže postoji mogućnost da dođem, a ako me neko bude menjao zato što radim do 6. I ja sam krenula da je pita, da je ispitujem, znači odakle dolaziš, jako važno pitanje, ja ću doći po tebe, znači nemoj ništa da brineš, ja ću doći po tebe. Onda ako ide gradskim prevozom, znači kojim autobusom dolaziš da te sačekam tamo i tamo. E sad, dok vi njima postavljate ta neka, iskreno da kažem, nevažna pitanja, ona jesu pitanja na koje će on odgovarati, ali nisu toliko bitna. Poenta nije šta vi njih pitate vezano za putovanje do javne prezentacije. Poenta je da je on kad 3, 4, 5 puta kaže aha idem devetkom, sišao bi tamo, doći ću vamo, pozvao bih ovoga, da on u stvari svaki put kad vam nešto odgovori, on u stvari potvrđuje svoj dolazak na seminar. Evo, hvala vam na slušanju i vidimo se, ako ne pre 14. maja, jel tako, sa svima vama u Novom Sadu. Znači, pozovite 30, neka vam 15 potvrdi, imat ćete sigurno 5 novih i onda ćete imati i biznis modela i svašta nešto lepo. Hvala vam još jednom. Na treningu ipak nam se Milka Đurić pridružila, Đurić Petanović, tako da će ona da održi svoj deo treninga, posle ćemo napraviti kratku pauzu od 7 minuta, koliko je push pauza, i onda nastavljamo dalje. Milka, izvoli. Dobar dan vam želim svima, sad pred ove praznike. Dakle, ja sam htjela možda malo pričati o, da stavim samo nešto da se vidi. Jednu temu koja će meni biti ovako interesantna u Sarajevu, a to su prigovori i odgovori, ali nas suradnika. Svi mi znamo za prigovore koje dobivamo prilikom prezentacije, međutim, mi koji smo već krenuli u ovaj biznis i radimo, koji su naši izgovori i zašto smo stali, i zašto nam ne ide bolje, a svi smo u stvari tu samo zato da bismo uspjeli. Jer kao što uvijek volim reći, sa uspjehom dolazi novac, a svi smo mi ovdje zbog novca. Dakle, ako želim zaraditi, moram biti uspješan. Koje su to greške nekakve koje obično mi suradnici, malo stariji da tako kažem, koji već duže radimo, jesu? Samo ću neke reći naprosto zato da ne otkrivam temu koja mi se čini interesantna za seminar. Obično, kad već duže radiš, onda imaš faktički u malom prstu taj SCNet i imaš tu priču i onda nam se događa da previše pričamo. Dakle, evo ja često kontaktiram svakodnevno, da tako kažem, sa svojim suradnicima i onda kažu joj, ljudi su me udavili, ali da li se, pitam nekad, da li sam ja nekoga udavila sa mojom prezentacijom? Dakle, u suštini kad držimo tu prezentaciju, ja stalno inače govorim, pa čak i web konferencije, nikad ne bi smjelo biti duže od 45 minuta web konferencija, jer toliko na koncu traje i školski sat. Dakle, zašto je taj školski sat 45 minuta? Pa valjda su ti stručnjaci utvrdili da 46 minuta, ne znam ni kako se zove, ni šta si mi pričao. I onda mi u sve sreće, eto, neko nam je, znate, rijetko kad možda neko drži prezentaciju, i onda počne pričati, i nikad kraja i nikad kraja, i tako to zakompliciramo da u suštini čovjek preko puta nas nije shvatio ama baš ništa. I koliko puta nam se dogodi da ga, kad ga nešto pitamo, koji su ti sad odgovori i prigovori, vjerujte mi, većina ljudi vam neće reći u lice, ali je istina da ništa nije shvatio. I možda si je u suštini pretpostavljam, ali tako jest, ne pretpostavljam, nego jest, obično si misli, to je tako komplicirano, ja to nikada neću moći ispričati. To je to. Dakle, tu je jedna velika greška koju suradnici koji duže rade i imaju, da tako kažem, marketing plan u malom prstu, želi pokazati sve svoje znanje, sve što znaju i ispričaju više u stvari nego što treba. Čovjeka preko puta vas treba zainteresirati, ja uvijek kažem,
ajmo reći, ne za štednju, ja nisam za štednju u životu, riječ štednja mene nervira, ja jesam da postignem nešto, dakle da taj čovjek postigne nešto preko puta vas. Dakle, mi pričamo o biznisu i mislim da je ključna riječ kad uopće razgovaramo s nekim da mu kažemo da pričamo o biznisu, iako, vjerujte mi, većina ljudi čak ni ne zna prevesti riječ biznis. On misli da je to običan posao, a biznis je ipak nešto drugo. Dakle, ja imam u ruci svoj biznis, svoju privatno poduzeće i tako se trebam i ponašati. Dakle, vrlo je teško, znate, meni je možda lako, ja sam cijeli život privatni obrtnik, suprug i ja, i onda nam je puno jednostavnije shvatiti što znači to biti privatni poduzetnik. Za razliku od nekih ili ljudi koji rade kod nekoga za nekoga i skloni su kritizirati tog privatnog obrtnika, a sad kad imaju svoj privatni obrt u ruci, dakle naš ide broj je naš privatni obrt, onda je to odmah nešto drugo, onda se nađe 1001 izgovor ili prigovor zašto nam naš privatni obrt ne uspjeva. I velim, puno tu ima dobrih, da tako kažem, izgovora zašto mi ne ide. Naravno, uvijek je to nekakav strah od telefoniranja, što će biti ako mi on kaže da neće pristati. Jo? Međutim, pa šta, koliko ste puta u životu uopće imali nekakvih negativnih odgovora na vaša pitanja, ne samo po pitanju SCNET-a, dakle već smo se na to privikli. Ono što želim reći, jer ću biti vrlo kratka danas, svi mi u stvari, htjeli mi to ili ne, radimo i želimo zaraditi puno da bi naša obitelj živjela bolje. I da bi našoj djeci bilo bolje i da bi svojoj djeci mogli priuštiti ono što možda mi nismo imali dok smo bili mladi. I bez obzira, žele mi možda pomoći već danas da im bude bolje, mi smo ipak roditelji. Jo? Međutim, i šta mi u stvari radimo? Vrlo često i u kući kukamo kako je teško u životu, pa onda kako sam se ja napatio, što mi volimo prigovoriti našoj djeci. Pogledaj kako je tebi dobro, a ja sam se u životu napatio. Ali, vaša djeca žele čuti kako ste vi imali hrabrosti, kako ste vi bili hrabri. Znate? A hrabrost znači raditi točno ovih 10 osnovnih koraka. Ništa drugo. Da li je tu nešto teško? Da li je tu nešto teško? Pa mislim, ja stvarno ne znam. Ali je činjenica da ne radimo te osnovne korake baš onako kako bi trebali, da nam je nešto jako teško, da se nečega bojimo. Šta se bojimo? Zbog čega? Šta možemo izgubiti? Možemo izgubiti naš biznis? Pa ne možemo. Dakle, i onda plašimo se nečega i odustajemo. Dakle, ne znam koliko, valjda 1000 mojih suradnika, ne znam broja koliko ih je odustalo ili koji su napravili pauzu pa je onda vrlo teško krenuti naprijed. Međutim, radimo ovih 10 osnovnih koraka. Sad imamo i ovu knjigu o kojoj Lilja priča. Dakle, imamo alat, imamo web konferencije, imamo sve što nam treba, osim nekakve hrabrosti, dakle onaj strah da istjeramo iz sebe što će biti ako on ne pristane na sastanak. Dakle, hoćemo li biti hrabri i pristati i raditi sve ono što ovdje piše. Jer problem je, ja sad pričam o suradnicima, problem je kad suradnik misli u stvari, jer postoje, uvijek volim reći, dvije vrste suradnika. Oni koji neće u inat slušati ono što mu sponzor kaže, jer smo tu mali ego, pa on kaže, pa što bi on znao bolje od mene, sve ja to mogu naučiti. Jest, možete sve naučiti, međutim to odbijanje odbija suradnika koji je već počeo raditi. Dakle, da li je on uplatio ili imao još jednog suradnika, onda je već možda puno lakše. I uvijek je najteže doći do prvog suradnika, jer onda te on povuče, onda si ti faktički prisiljen raditi kako treba. Problem koji kad uključite čovjeka, ja gledam recimo to u Hrvatskoj, ne znam da li je to drugdje negdje, je što mu odmah ne objasnimo sve što postoji na naslovnoj stranici našoj VSCNET-a. Znate, za to treba potrošiti jedno dva sata. Da bi čovjeka upoznali, jer to su po meni početci
vašeg posla sa novim suradnikom, početak. I ako ga tu ne naučite da postoje dokumenta, da pogleda ta dokumenta na kojima se piše, kako se piše uplatnica, ja to doživljavam kod vas u Hrvatskoj da ljudi ne znaju napisati uplatnice, zašto je on uplatio nešto, da li je to bon, da li je to INA, da li je to, tako sve različito. I ako sad to ne znamo napraviti, dakle, tu je početak kako učiti novog suradnika. Rekla sam koji su nam sve izgovori, neće sve otkrivati. Ali ima nekih sitnih detalja koji se mi ne pridržavamo. Dakle, prva stvar je educiram sebe, ohrabrim sebe. Jel? Ja sam taj borac kojeg ništa neće obeshrabriti da napravim ono što želim i da postignem uspjeh koji želim, naravno jer sam si u ovom osnovnom koraku to i zacrtao kao cilj. Ako ne postignem tada, postići ću malo kasnije, ali ću stići do pola puta, jer to je nevjerovatno, ali stećem s tebe, htjela bih vam ovo kratko vrijeme ispričati puno toga, ali nije trenutak. Dakle, naučiti pravilno suradnika kako će krenuti. I to je ključ, po meni, to je ključ. Jako ja znam sve u SNET-u, jo? Ali ne krenem suradnika prvog dana naučiti što i kako treba otvoriti svoju web stranicu. Dakle, to je nešto što je po meni vrlo bitno. Jo? I biti sa njim, ono što je Ljilja rekla, 30 dana, biti sa njim i biti mu na raspolaganju kad god on zatreba. Nema ono, sad sam isključila mobitel da me neko ne smeta. Suradnik, ja ću vam reći, mene zovu suradnici u 11 noću i ne smeta mi. Ja sam sva sretna jer to znači da je on želi nešto naučiti, da mu nešto nije jasno. Ali imam suradnike koji nema šanse da ih smiješ nazvat nedeljom, jer eto on se odmara od subote. Dobro. No, dakle, šta vam hoću reći? Za ovakav jedan biznis o kojem mi pričamo, dakle mreža marketingu, stvarno treba imati hrabrosti. Hrabrost ćemo steći ako znamo što želimo. I ako imamo cilj. Dakle, cilj zbog čega ovo radimo. Cilj da je ovo stvarno moj privatni biznis i da ja želim u njemu uspjeti, da bi mojoj djeci pokazao kako sam hrabar i kako sam nešto u životu postigao. Velim, suprug, ja smo privatni obrtnici cijeli život i reću vam samo da tu svoju priču. Moja djeca, dakle moja starija kćer i zet su napravili svoju pivovaru, proizvode svoje pivo. Jer na koncu, iako je završila za dizajnera, modni dizajner, iako je doktorirala na ekonomskom fakultetu, jedan i drugi doktorat, dakle, jer su shvatili da samo kad si privatnik, svoj vlastiti obrt kad imaš, možeš nešto sada postići. I vjerujte mi, rade po cijeli dan. Po cijeli dan. Evo, danas su, ne znam, u Rijeci na ovom, bez obzira što je Uskrs, moraju biti dole. Dakle, šta vam hoću reći? Naučili su od nas što znači biti privatni obrtnik. A to znači da moraš u početku, barem u početku, raditi 10 sati dnevno, minimalno 12. Doduše, za sve nas koji radimo SCNET, neki su u radnom odnosu, ali oni koji nisu u radnom odnosu, njih ne razumijem, da nisu postali uspješni. Jer nešto u životu moraš žrtvovati, a to je vrijeme. I nije ona riječ bez veze, vrijeme je novac, tek tako. Ali ljudi ne shvaćaju što to znači, ali vrijeme je novac, znači to vrijeme moram iskoristiti. Kao privatni obrtnik, u početku moram raditi 10-12 sati dnevno da bi postigao uspjeh. Sa uspjehom će tek doći novac, ali i onda jedno samopouzdanje, da znate da ste uspješni i da ste svojoj djeci pokazali kako se postiže uspjeh i kako je ipak dobro biti privatni obrtnik, kao što ja jesam i sada jer imam svoje ideje. I to je nešto što će vama dati samopouzdanje, ali uvijek i najvažnije od svega, vjerujte mi, je imati dobar start sa novim suradnikom, jer ako ste uspješni imate i autoritet, on je vrlo bitan, i držati se ovih 10 osnovnih koraka. I to je sva mudrost i nema drugog ničega, vjerujte meni. Sve je onda puno jednostavnije. Radimo 10 koraka
i vjerujte mi, uspjeh će biti zagarantiran. Evo toliko od mene tih 15 minuta, da vas ne gnjavim dalje, ipak Robert ima puno više i bolje za reći. Hvala vam na pažnji. Sada zagledam, odnosno napišite samo da me čujete. Aj, morat ću vratno da ovdje isključim. Čujete me, dobro, okej. Znači imamo sada 7 minuta pauzu, znači 3 sata i 7 minuta nastavljamo dalje. Može, Srđan zaustavlja snimanje, nastavlja posle pauze. Ja ću među vremena pokušam da podignem prezentaciju, nadam se da nešto neće zablokirati. E sad, kad budem podigao prezentaciju, onda neko možda pusti nešto još. Samo sekundu ovdje da vidimo, mislim da će relativno brzo to da se podigne. Training, open, upload, da vidimo. 10 MB, ide brzo. Znači za 10-15 sekundi, a ko je dobrovoljac da pusti neku muzikicu ili nešto? Pošto ja morate da izađem napolje, uskoro, da samo nemojte odmah, kogod da pušta, nemojte odmah, čekajte da kažem da je podignuta prezentacija. Da ja izađem napolje malo, zato što čini mi se da je ovdje nešto zablokiralo u web konferenciji, odnosno ne radi mi komande kako treba. Evo, još malo, još koja je sekunda. Pušači, brzo napolje da popušite i nazad. Ok. Da vidimo koliko nas ima. Pa imamo stotinak, to je u principu super, super, dobrodošli. Super, imamo stotinak na treningu, s obzirom da je praznik, to je ekstra. To je ekstra, pogotovo što smo trening najavili pred 2 dana. Evo, još malo pa će da ga složi prezentaciju i onda neko da pusti neki video. Ne se najavio neki dobrovoljac. Ne se najavio neki dobrovoljac koji će pušta muziku.